Znaš da nisam pitao, jesu zajedno čuli, znaš? Sve je ništa vreme, neka stane, čekam na novo jutro da mi svane, da mi dođeš ti, čudo da se desi. Čekam te na istoj sam adresi. Marta, hvala. Vrati se ovdje kod nas da malo pričamo sada o tome da li je ova pesma nekako napravljena ciljano za diskoteke, kao da je sad da čujem u nekom klubu u Cirihu za naše ljude, ili ti smatraš da je ovaj pravac jednostavno taj koji je dobar i ovaj zvuk je taj koji tržište traži? Pa dobro, možda je se sve to potrefilo, ali to je i neki moj ukus. Ja, znači, sam čula ovu pesmu, ovo je inače grčka obrada, čula sam je u Grčkoj i dopala mi se jako. Na letovanju sam bila sa sestrom i onako, dok smo slušali... Slučajno si čula pesmu? Da, slučajno. A kako to ide s autorskim pravima, recimo, ako se tebi dopadne neka numera koju čuješ, ajde, u toj istoj Grčkoj, jer to može da se uzme slobodno? Pa ne može da se uzme, ali ima načina uvek kako mi to možemo sve da odradimo. Pa prijavi se, pa oni to odobre, daju vam odobrenje, nešto se uplati i tako. Imate neka procedura? Nije komplikovano. Nije više kao pre? Pa jeste ako je neka druga država u pitanju, ako nije Grčka. A pa da napa, sad Grčka su... To je bilo pre. Da, to je bilo pre, niko ništa ne zna, ti ukradeš i to je to. Ali ja to nisam stvarno nikad u životu uradio. Ja sam uzeo jednu temu za 200 na sat, tu na linici sve bilo tan, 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 na, na, tan, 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 taj početak i eventualno... Ono najlepše. Ono najlepše i imao sam jednu pesmu, šta će mene žena kao si ti, to je bilo što su radili one Brazilke, one Samba, Samba de Janeiro, to su dve neke teme. Dobro, ali mislim... Ali u principu nemam ništa protiv, ako je dobra obrada, to možda bude još bolje. Da, ali nekako i suviše ima tih obrada, ne mislim na ovu svoju sada. Muzika. Dakle, kad se uzme obzir turska muzika, grčka, bugarska, kod nas srpska i ima par Bosanaca koji također to isto. Ali upravo to jeste ta neka čar i ujedinjenje, da kažem, naroda. Ja volim da putujem i mnogo putujem i shvatila sam, znači, u dalekoj Dominikani ili Kubi, znači, isti su ritmovi, maltene ista je muzika, samo jezik drugačiji, pevači drugačije to pevaju. Ali stvarno muzika je možda jedina stvar koja može da ujedini ceo svet. Jer trenutno je ta neka muzika sa dobrim ritmom, sa dobrim zvukom popularna među omladinom, a sad izvođač je taj koji jezik, naravno, određene zemlje koji doprinosi da to bude autentično. Znači, ova pesma ništa ne znači ako se peva na grčkom. Ali ako imamo mi reči koje razumemo, pa možda će nekog ovaj tekst da pogodi. Da, dobro, kad je Ivan u pitanju, dakle, urađena je priprema za... Priprema za CD, koji se zove ovako vrlo interesantno Čekajući Godoa. Ti znaš da Godo nikad nije došao. Odakle si ti to prepisao? Tako da, Čekajući Godoa, naravno, u nekom, po znacima navoda, sve je predato, svi ti rekao, čekamo jedan određen moment kad će zaista da to doživio na najbolji mogući način. I ko odlučuje o tome? Pa odlučuje naravno Bane Stojanović, Pink, svi zajedno odlučujemo o tome. Da prođu praznici. I Milica isto kao glavna urednica, tako? Da prođu praznici, ipak je to neko proleće koje u principu je za tržište najbolje. I naravno mora pomenuti svu onu ekipu koja radi zajedno sa mnom. To su sad da se setimo, Igor Golubić, koji su mi mnogo bitni ljudi i Aleksandra Šuška, ne znam dalje prezime, pošto mnogo ja šuškam, pa onda ne mogu da provalim. Mnogo šuška, i on sam rekao, ću da kažem, vidi, šuška, to ti je super, svi će zapamtiti, će znaju ko je napisao pesmu. Tako da u principu uradili smo tih 9 numera i ja sam isto hteo u fazonu kao jedan kao single, pa onda, ne znam, 2, 3. Zavrtilo se Seks mašina, to već svi dobro znamo. Ona je dobro prošla što se tiče publike, hvala Bogu da je tako. Evo sad,
polako... A to autobiografska? Pa to jeste Seks mašina, ja sam stvarno bio jedno vreme Seks mašina. Slušao sam pesmu Seks mašina od James Browna, pa sam je Seks mašina. Sad je ostala samo mašina. A sad je ostala mašina za veš, zato što kad mi Marinovi to kaže, vidi, čekaj da tamo da ubaciš u bubanj i to i onda... Dobro. Ajde mi da pevamo sada, da ne razrađujemo ovu temu. Kada svane zora, prvo što Svanula pomisliš zora, eto to je ta druga pesma koja promoviš. A ti prvo što pomisliš kada svane svaka zora je? Još jedan dan